čestitam na pobedi. Hvala puno. Prvo čestitam na svemu što si postigao do sada u fudbalu. Ti si naše dete ovde iz Komšiluka. Da malo prokomentarišem utakmicu. Radnički se krpio, tek pre neki dan su sakupili ekipu, jesu te iznenadili ili ne? Pa, mislim, svi znamo da je prvo kolo te omladinske lige, naravno svako zna da je to jedna od najtežih utakmica na početku. Znam dosta igrača ovde, igrao sam još kao klinci, smo igrali zajedno u mlađim kategorijama, znam dosta, dobar sam drugar sa svim igračima. Ima vidite, dosta iz Niša. Ima iz Niša, isto vidite kakva je bila utakmica, čvrsta, dosta duela. Bilo naravno i odličnog fudbala. Pogotovo u prvom poluvremenu. Poveo je Radnički na početku, to je bilo veliko iznenađenje. Odmah posle dva napada smo mi izjednačili, pokazali posle ko smo i šta smo i nadam se ćemo ovako nastaviti do kraja.